Humanitarna trka Štafeta srcem održana u tvrđavi 2. juna rezultirala je vrednom donacijom odjeljenju anestezije i intenzivne terapije Niške klinike za dečiju hirurgiju i ortopediju. Za novac prikupljen tokom humanitarne trke u kojoj je učestvovalo 380 IT inženjera iz različitih kompanija i dve ekipe osoblja sa klinike, kupljena su dva kreveta. Od novca koji je sakupljen kupili smo dva zaista najsavremenija kreveta za jedinicu intenzivnog lečenja. Ostalo je još nešto pare od same donacije i pošto uvodimo informacione sisteme, a imamo i puno kompjutere na klinici, a toga nikada dovoljno, mislim da ćemo od ostatka ovog novca kupiti najsavremeniji kompjuter sa svom pratećom opremom koji će olakšati i naš svakodnevni rad. Zahtev darodavaca je i bio da se kupi nešto što će svakodnevno da koriste i osoblje i pacijenti. Ana Stojiljković, predstavnik informacionih firmi darodavaca, ističe da ideja bila najpre da se skrene pažnja važnosti posla kojim se bave ljudi u službi dečije anestezije, reanimacije i intenzivne terapije. Mi smo negde zajedno doneli odluku, uzeli smo obzir više nekih zahteva koje smo dobili i od strane drugih nekih klinika, ali nam je ovde bilo primarno zato što su u pitanju deca i zato što je posao takav koji zahteva posao gde oprema, poboljšanjem opreme možemo na neki način doprineti poboljšanju uslova boravka te deca ovde, uspešnosti reanimacija koje se rade, tako da nam je to negde bila zvezda vodilja primarno, jer to bio razlog zašto smo donirali i zašto smo se odlučili da donacije dođu upravo ovde. Gordana Dragošev, glavna sestra klinike za anesteziju i intenzivnu terapiju i predsednik Udruženja medicinskih sestara intenzivnih nega i reanimacija Srbije, podlači da je u akciji rado učestvovala. Prosto nas gane kada članovi društvene zajednice žele da pomognu nama u našem radu i u lečenju naših pacijenata. To zaista ima tu posebnu komponentu, jer znate, mi samo zajedno možemo svi postići taj cilj da našoj deci, našim pacijentima bude udobno, a i našim lekarima i medicinskim sestrama da bude olakšan posao. Odeljenje anestezije i intenzivne terapije ima preko 2000 pacijenata godišnje, a kako kažu imaju najsavremeniju opremu i aparaturu koja spašava živote malih pacijenata.